većini lokalnih samouprava u Srbiji vreme kada se rad lokalnih parlamenata privodi kraju, kada se donose budžeti za 2019. godinu. Takva je situacija i u opštini Gornji Milanovac. Do kraja ove godine ostalo je još jedno zasedanje na kojem će odbornici odlučivati i raspravljati o planovima i programima rada javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu, ali ono što je najvažnije je sednica na kojoj je donet budžet za 2019. godinu je bila već održana. Dakle, budžet je usvojen 20. kada je bio poslednji zakonski rok i o tome kako je proticalo zasedanje ne samo te sednice, nego i čitav taj parlamentarni život u Milanovcu u prethodnoj godini dana, govorimo sa mojim i vašim večerašnjim gostom, gospodinom Lazarom Nikolićem. On je predsjednik Skupštine opštine Gornji Milanovac, inače iz redova Socijalističke partije Srbije. Gospodine Nikoliću, dobro večer, dobrodošli na Telemark. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledaocima. I za početak želeo bih da čestitam Božić svim vernicima koji ga slave po gregorijanskom kalendaru. Hvala u njihovo ime. Dakle, ona sednica o kojoj administracija najviše brine, a to je sednica na kojoj je usvajan budžet, je prošlo bez nekih naročitih problema, da tako kažemo. Bilo je diskusije, ostavit ćemo to za nešto kasnije. Kako ste vi videli ovo zasedanje, kako ste ga vodili, kako ocenjujete svoj rad, kako rad odbornika i lokalne samouprave, ali da se prvo osvrnemo na nešto što je aktuelnije. Mi ćemo govoriti neizmenično u ovoj emisiji i o vašem angažovanju kao predsjednika Skupštine opštine, dakle nekog javnog činovnika, a s druge strane i o vašem partijskom političkom angažovanju u SPS-u. Dakle, završen je 22. taj 10. kongres koji je bio dugo najavljivan u Beogradu, birana su nova tela stranke, neki novi ljudi, neki stari su ostali na istim pozicijama, vaša podrška gospodinu Dačiću kao i mnogih drugih odbora doprinjela je tome da on i dalje bude predsjednik te partije, ali neka druga tela su se menjala, neki drugi ljudi su se menjali. Kako su milanovački kandidati prošli pre svega kada je u pitanju kandidatura za glavni odbor? Pa nikad bolje. Razlog tome je sigurno što je opštinski odbor i ovaj put Socijalističke partije Srbije i pored ovih nekih promjena koje se dešavaju, sigurno jedan od boljih odbora u Srbiji. Samim tim rezultat toga je i da imamo dva člana glavnog odbora, to je stranačko telo od preko 350 članova, to su istoričar Aleksandar Marušić i Sandra Ostojić. Takođe, pored toga, na ovom kongresu su se birali članovi statutarne komisije i nadzornog odbora. Član statutarne komisije iz Gornjeg Milanovca je Marko Dželetović, a nadzornog odbora moja malenkost. Taj nadzorni odbor gde ćete vi biti aktivni se bavi čime, da pojasnimo ljudima koji ne prate baš tu unutar stranačku strukturu? Kontrolom rada stranke, finansijskim poslovanjem, uopšte nadzorom nekim rada stranke. Inače, statutarna komisija i nadzorni odbor, ako nisam rekao, broje 11 članova. Što se tiče SPS-a u samom Milanovcu, videli smo taj, da kažemo, milanovački odbor, jedna vrsta lokalne konvencije SPS-a je održana nešto pre toga. Vi ste tu i doneli odluku da podržite gospodina Dačića za novi mandat. Videlo se tu da je sala u zgradi lokalne samouprave bila puna, ali svakako se nakon toga pojavila jedna vrsta, da tako kažemo, nerazumevanja ili sumnje u to koliko je u stvari taj opštinski odbor jak. Ako je trebalo da dođe 240 članova, došlo ih je skoro pola. Dakle, trebalo je. Ja bih se vratio, odgovorit ću i na to pitanje. Vratio bih se na kongres još malo, jer ovaj je bio jedan, ja bih rekao, multimedijalni, moderni kongres koji je stvarno svima nama pokazao u kom pravcu će se kretati Socijalistička partija Srbije. U svečanom delu kongresa, pored obraćanja predsjednika Ivice Dačića, imali smo obraćanje premijera Grčke, gospodina Ciprasa, predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Svi su oni izrazili zahvalnost i poštovanje prema Socijalističkoj partiji Srbije, takođe obraćanje ambasadora
Republike Kine, koji je pročitao pozdravno pismo komunističke partije Kine i koji je tu onako jednim vrlo simpatičnim nastupom najavio i skoriji odlazak u penziju i pošto su i kod nas neke promene u statutu bile da i strani državljani mogu da budu članovi nekih počasnih, da kažem, funkcija i tela, pa mu je predsjednik Dačić i ponudio da kada ode u penziju može da bude član neke vrste politbiroa u sklopu socijalističke partije Srbije. Vezano za izbornu konferenciju lokalnog odbora. U redu, ajde, kad ste već vratili na kongres u Beogradu, dakle, da ne mešamo to. Čuli smo šta je gospodin Vučić rekao, dakle, socijalistička partija u nekoj matematici nije bila potrebna SNS-u, ali vi ste njima bili potrebni u nekom drugom vidu, možda ideološki, možda zbog toga što ste imali neku vrstu zajedničke ideje, zajedničke vizije za Srbiju, ali kako se osjeća neko ko je član socijalističke partije, ali čuje od većinske stranke da mu niste bili potrebni, ali eto tu ste. Može i tako to da se protumači. Mnogima se to i nije svidalo. Pa ne, mislim, na neki način gospodin Vučić je sve time i rekao. On je rekao da po njegovom mišljenju politika nije matematika i da je na neki način njemu za sve ovo što sprovodi bila potrebna, baš u tom smislu što politika nije matematika, znači bila potrebna i podrška Ivice Dačića i Socijalističke partije Srbije i to se pokazalo kao dobar, definitivno kao dobar potez i tako da mislim da i on to lepo objasnio, ne vidim zašto bi se neko uvredio oko bilo čega zaista. Sve je on rekao tim objašnjenjem da politika nije matematika ili nije samo matematika. Kad smo već kod matematike, dakle, vraćamo se na lokalni odbor i konferenciju koja je održana ovde. Da, prvo na toj konferenciji koja je bila sjajna, isto među prvima organizovana u Srbiji od svih opštinskih odbora, sjajna atmosfera bila, sve je sprovedeno kako treba i jednostavno nije tačno, bilo je 150 ljudi od 220, tako da to, mislim, jasna vam je tu matematika. Mislite da je to dovoljna podrška za ovu politiku koju sada vodi SPS u Milanovcu? Sigurno da jeste. Koja jeste politika Jovice Carevića? Pa sigurno da jeste. Vi vidite i na samom ovom kongresu da je to potvrda. Mi imamo punu podršku, predsjednik Jovica Carević i mi svi što smo sa njim u timu oko politike koju obavljamo i sigurno da je to bila podrška. Uvek ima u svim strankama nezadovoljnih ljudi. Međutim, ja ta neka lična nezadovoljstva prevedena u političke neke zahteve ne bih puno komentarisao. Mislim da je dovoljno vremena prolazilo i da smo mi vrlo transparentno svima i govorili i objašnjavali šta se dešava, sa kakvim se mi problemima i suočavamo, tako da mislim da je ljudima jasno da je to sve u najboljem redu i mi nastavljamo da radimo. Parola kongresa i svih tih manjih konferencija koji su bili održavani pre kongresa bila je novo jedinstvo ili nešto slično tome. Dakle, radilo se... Mi stojimo postojano. Da, to je bila parola ovog kongresa, ali neko novo jedinstvo je svakako bilo potrebno da bi Socijalistička partija Srbije na kraju kraja mogla u tom broju da se okupi na kraju na kongresu, jer čuli smo baš od Jovice Carevića, on je izneo podatak da u, ne znam, 80% odbora u Srbiji SPS-a ima problema. E sad, da li vas je taj kongres na neki način... Sigurno da jeste, ujedinio, mislite. Da, donekle. Sigurno da jeste. Možete vi znati to u pojedinostima, ali... Sigurno da da. Ljudima je, mislim, kada smo videli kakvu podršku ima Socijalistička partija Srbije od najrelevantnijih nekih, da kažem, političkih faktora i to se videlo i na kongresu i sama organizacija kongresa, svi su bili prezadovoljni i to nam svima daje vetar u leđa, što je prirodno da nastavimo da radimo. Kako komentarišete to da
SPS u Lučanima nije baš prošao najbolje, s obzirom na to da je i to bila jedna od tema o kojoj se govorilo prethodno u SPS-u. Upravo to jedinstvo koje bi trebalo da se ostvari, pa da donese neki rezultat. Evo, videli smo da to baš nije prošlo sjajno za vas na tim izborima. Pa u Lučanima je rezultat sigurno mogao da bude bolji, nije ni ovo loš rezultat. U principu, recimo, ali zato u Kladovu SPS imao 30%, u Kuli 12-13%, u Doljevcu 11-12%, tako da ovaj u Lučanima, eto, mislim, oko 6-7%. Ovaj, sa Jedinstvenom Srbijom ukupno to je isto negde oko ovaj 10%. Sigurno da je moglo bolje, ali svaki rezultat je rezultat i takva je trenutno realnost. Tako da, mislim, bit će bolje sigurno. Možda posledice tog novog ujedinjenja u SPS-u, bar kad je Milanovac u pitanju, možemo tek da očekujemo, jer radi se o nekom skorom rezu, ali nekoj skoroj promeni, ali već bi trebalo to da vidimo možda čak i 2019. ali sigurno 2020. kada su redovni izbori. Na konferenciji u Milanovcu je bilo puno reči o tome da već morate da se spremate na to da povratite neku vrstu starog članstva, da dobijete nove simpatizere i ono što je gospodin Jovica Carević nama rekao jeste nešto vrlo ambiciozno, a to je da on se bukvalno želi trkati sa Srpskom naprednom strankom rame uz rame, čak je i rekao pa sad jedan glas više doneće jednoj od te dve stranke predsednika opštine. Ali, dakle, kad govorimo o jednom glasu više manje, dakle, čini se da on očekuje da tu bude prilično ravnopravan sa SNS-om. Pa naravno, on je vaš koalicioni partner, ali ići ćete, kaže, odvojeno. Naravno, da, bit ćete odvojene liste. Pa naravno, pazite, kada govorite iz ugla SPS-a, opštinskog odbora iz Gornjeg Milanovca, vi uvek se borite za prvo mesto i najbolji rezultat. Jer je SPS apsolutno dominantna stranka u poslednjih 20 i nešto godina u Gornjem Milanovcu, stranka sa rezultatima, stranka koja nema apsolutno ničega razloga da se stidi i stranka koja će se uvek boriti da pobedi na izborima. Tako da je to jedno jasno motivisanje i simpatizera i članstva i, uveren sam, i budućih novih glasača. U toj sferi dosta radimo, tako da meni su te izjave u tom smislu razumljive, apsolutno. Da li je takođe izjava koja je dominirala tih dana, a i pre toga, a to je jedna jasna poruka koju vrh vašeg odbora hoće da pošalje, povratak nekim izvornim principima i politici koju je sprovodio kada je u pitanju Gornji Milanovac i rad lokalne samouprave u Gornjem Milanovcu, pokojni predsednik opštine Dražimir Marušić, Jovica je rekao da će se na osnovu nekih njegovih ideja sada ponovo krenuti da se radi, eventualno ako se osvoji vlast i tako dalje. Koliko vi mislite da je to možda, ili ne mislite, neka vrsta mača sa dve oštrice? Dakle, znamo da je uvek bilo podeljeno javno mnenje, kad je gospodin Marušić u pitanju, kad se njegovo ime pomene, odmah vidimo podelu za one koji su bili zdušno za ono što je on radio i kako je radio, i na one koji su govorili da to ništa ne valja. Ali malo rizična izjava. Znate kako, kada govorimo, pa da, mislim, ali vidite, kada govorimo o činjenicama iz ugla SPS-a, a i građana, niko ne može da ospori rezultate predsednika opštine tadašnjeg Dražimira Marušića. I u smislu i snagu koju SPS i tada imao, i posle, i to je onako neka simbolika u sklopu nekog bavljenja politikom, marketinga i svega ostalog. Tako da ništa, ne vidim ja tu nešto sporno. Ne kažem da je sporno, ali može da se desi da neko to malo pogrešno protumači. Može da se desi da protumači ovako. Oni nemaju nikakve nove ideje, nego se vraćaju na ideje Dražimira Marušića. Pa mislim da to ne bi moglo da se... Što nije baš naročito pozitivno. Pa da, ali mislim da neće se to tako protumačiti. Mi baš imamo nove ideje i nove ljude, tako da to ne ide jedno s drugim u tom smislu. Ne verujem da će se to pogrešno protumačiti. Niti ima razloga da se pogrešno protumači, niti Dražimir Marušić ima neku negativnu konotaciju kada su u pitanju glasači SPS.
Ali kada su u pitanju neki novi, mladi ljudi koji dolaze u SPS, neki koji se možda i ne sećaju kako je to izgledalo. U tom smislu, Dražen Marušić, to je upućena možda poruka nekim drugim ljudima. Pa mi ne pričamo toliko o tim stvarima. Jer sigurno oni čuju negde, što u kafiću, što u kući, što u komšiluku, i pozitivno i negativno o gospodinu Marušiću. Ja ne znam, vi nešto insistirate mnogo na negativnim nekim crtama, ja ih nešto ne vidim toliko. Ja sad... Ne insistiram, samo hoću da kažem kako tim mladim ljudima objasnite zašto moramo da se oslonimo na politiku nekoga koga mi i ne pamtimo i ne znamo... To je simbolika, to je politika, to su izjave, to je sve sastavni deo politike i ovim poslom kojim se mi bavim. Znači, ja to tako tumačim. Da se posvetimo malo tim mladim ljudima o kojima se u SPS-u dosta govori, pogotovo od kako je gospodin Jovica Carević ostao na čelu odbora. Znamo da je prošla godina bila dosta burna godina u vašem odboru. Bilo je tu pokušaja i da dođe do smene na čelu, ali gospodin Carević ipak ostao na čelu tog odbora i to jeste njegova ideja da podmladi Socijalističku partiju Srbije u Milanovcu. Jedno od novih lica u SPS-u ste i vi. Ne sadašnji, ali već možemo da vas smatramo i dalje novim licem u SPS-u. E sada, koliko tih mladih ljudi zapravo ima i koliko su ljudi zainteresovani za neku ideju koja je danas prilično kontroverzna, a to je ideja levičarstva, socijalizma, socdemokratije, pomenuli ste malo pre čak i komunizam i tako dalje. Ne, ne, pričao sam o komunističkoj partiji Kine. Da, bili su oni gosti. To je jedna organizacija, da, naravno, mislim i vi znate uticaj kakav ima Kina i u svetu i tako dalje. Znači, to su ideje socijalne pravde, pravilne raspodele sredstava, jednostavno jednog humanizma. Ja verujem da i ljudi, svi zaposleni ljudi i ljudi i građani znaju da SPS ima tu crtu odnosa prema običnom čoveku i tako da u svakom vremenu se tim socijalizmom odoleva nekim stvarima koje narušavaju odnos prema čoveku i koja ga ugrožavaju. Tako da to je neka ideja koja dugo traje i pre Drugog svjetskog rata i od Dimitrija Tucovića i posle kroz komunističku partiju, zatim socijalističku partiju Srbije i sada se ta organizacija profiliše u jednu modernu socijaldemokratsku partiju. Poznaje li... Kongres je baš to pokazao i zaista je bio impresivan. Prepoznaje li mladi ljudi koji su sada pristupili vašoj partiji ovaj sled događaja o kojem ste vi pričali? Koliko mladi ljudi uopšte poznaju šta je ta ideja? Pa, moraju da upoznaju. Oni što poznaju... Ili dođu i kažu, hajde, hoću da budem u nekoj partiji, pa nek to bude partija ova, ali zapravo, koliko oni zaista znaju šta je njihova uloga tu? SPS u Milanovcu vezuju i rezultati i naravno ta ideja socijalizma, tako da svako ko pristupi SPS-u mora da prođe neki period da spozna tačno kakvi su ciljevi i kakvi su ideje i jednostavno ovaj organizacija ili partija je uvek ispred pojedinca u tom smislu. I svi mi koji smo na nekim funkcijama smo predloženi ispred te organizacije, to jest ispred, u ovom slučaju, ispred partije, Socijalističke partije Srbije. Postoji mogućnost da nakon kongresa u Beogradu ne bude pojedinačnih izbora u lokalnim odborima, što... Izbori će biti, ne zna se tačno kako će izgledati, ali bit će, mislim, izbori. Možda neće biti kao do sada, možda u nekoj drugoj formi, nemamo još tačne smernice, ali bit će, mislim, izbori, bit će izborna konferencija za izbor lokalnog rukovodstva. Čuli smo da će možda gospodin Dačić lično postavljati onoga koga on hoće. Dakle, to nije baš demokratski proces unutar partije. Ne, koga on hoće, naravno. Upravo da bi sprečio razjedinjavanje. Vidite, predsednik svake partije ili stranke je uvek najinformisaniji o stanju i na terenu i sve što je nama nesumnjivo nekim i izjavama sada na kongresu predsednik Dačić i stavio do znanja. Tako da za sve ovo što se dešava mi imamo apsolutnu podršku
glavnog odbora, izvršnog odbora i niko ovde ne priča, ovde nekad, znate šta se ovde dešava, ovde nekad se personalizuju napadi, dolazi do ličnih nekih napada na ljude, a kao da mi pričamo u ne znam čije ime, mi iznosimo stavove partije, organizacije u tom smislu. Političke? Da. Dakle, ta granica, vi smatrate, ne bi trebalo da se prelazi. Ali se danas u političkom životu često prelazi. Kako mislite da... Uvijek je tako bilo. Jeste, ali čini se da građani, nažalost, izgleda razumeju samo tu vrstu jezika u javnom prostoru i da se opredeljuju na osnovu toga ko je koga više prozvao, oblatio, ogovarao i tako dalje. Dakle, malo ko gleda zapravo šta tu jeste ozbiljna politička poruka i šta se tu zapravo krije u smislu rezultata iza toga. Sad, možete li sa takvim stavom da se snađete tu? Menja se i taj medijski prostor. Nije to više baš kao što je nekada bilo, postoje sada, postoji digitalna era, tu se mnogo za te neke ljude to ispadne kao neki paralelni svet, tako da ima više nekih bojnih političkih polja, nisu više samo ta tradicionalna. Gospodin Milisav Mirković bio je član glavnog odbora SPS-a, bio je predsednik opštine nakon gospodina Marušića po funkciji, kasnije je na to bio i izabran. Ostao je nakon toga i dugo formalno u SPS-u, ali je bio na neki način protiv toga da SPS-u Milanovac uđe u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. On je pre nekoliko dana objavio da je osnovao jedan novi pokret, da je izašao iz SPS-a, da nema ništa protiv toga što su mladi ljudi u toj partiji, poželao im je uspešan rad, ali da ne može da se složi sa tim gde je SPS krenuo poslednjih godina. Njegova teza je da se utapa SPS u SNS i da to nije onaj izvorni i pravi milanovački SPS kakav bi trebalo da bude. On je bio vaš dugogodišnji član. Kako je vaša reakcija na to što takav jedan član, ugledan član vaše partije, osniva novu stranku i bazira je čak na tome da uopšte mu se ne dopada to gde SPS ide. Dakle, možemo reći da će biti neka vrsta vašeg političkog protivnika. Gospodin Mirković je postao predsednik opštine posle smrti Dražimira Marušića. Posle toga je dobio još jedan mandat, sve vreme to ljudi zaboravljaju uz podršku same Socijalističke partije Srbije i on je tu imao nesumnjivu podršku i tako dalje. Gospodin Mirković je bio, da kažem, kao predsednik opštine i neka glavna tad politička figura u vlasti sa Demokratskom strankom, pa je 2013. godine napravio koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Zatim 2016. godine... Ali to je bila i Nova Srbija, bila je to jedna malo šira koalicija. Naravno, ali 2016. godine, kada su bili izbori, pa godinu dana pre toga, da kažem, kada su postojali neke nesuglasice i razmirice između SPS-a i Srpske napredne stranke, on je i tada bio u koaliciji. Iako je imao većinu, da kažem da se tako izrazi, mogao je da radi i bez Srpske napredne stranke. E, sada kada je Beograd doneo odluku da posle godinu dana u opoziciji, gde smo kada smo bili u opoziciji, mi smo stvarno bili opozicija, svi mi smo bili opozicija SNS dok smo bili u opoziciji. Kada je doneta strateška neka odluka da se uđe u nekom drugom formatu koji je okarakterisan kao interes i Gornjomilanovačke opštine i Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke... A to je, samo da pojasnimo gledalcima, da umesto Nove Srbije na mesto koalicijalnog partnera manjinskog Srpske napredne stranke dođe SPS. Da, znači... To je bilo proleće 2017. Koja je formirana 2017. godine u aprilu, 17. aprila. Gospodin Mirković jednostavno se nije sa tim slagao i na neki način iz ugla i glavnog odbora, izvršnog odbora i iz ugla, mislim, uopšte centrale Socijalističke partije Srbije, on nije
nije prihvatio taj neki dogovor gde on nije dominantna figura, jer on smatra da su njegovi stavovi vezano za takve stvari ispravni, tako da mislim jednostavno i kada njega je Beograd je bio jako korektan po mom mišljenju prema gospodinu Mirkoviću, jer smo mi doneli odluku na izvršnom odboru o izbacivanju gospodina Mirkovića, što smo izglasali još par ljudi. Ali nije bio jedini. Da, nije bio jedini kada su uradili nešto što se nikad nije dogodilo u SPS-u, da je tada odvojena odbornička grupa. Međutim, Beograd je tu pokazao toleranciju u smislu da i razume i položaj gospodina Mirkovića i jednostavno su želeli da se nastave neki razgovori, da se prevaziđu neke te nesuglasice. Međutim, do toga nije došlo. I ovo je neki očekivan potez. Mislim, mi smo to očekivali, to i da se nije desilo, gospodin Mirković više i nije član posle ovog kongresa glavnog odbora, on bi bio, da kažem, isključen iz stranke, što ništa nije strašno, to je prirodno ako ne poštujete funkcionisanje i odluke koje donosi većina. Možda se ne radi o nepoštovanju. Koje donosi većina u okviru stranke. O neslaganju. O neslaganju, pa da, mislim, o neslaganju, znači ne poštujete odluke koje donosi većina stranke u koordinaciji sa Beogradom i onda znate, dolazite do onih optužbi, pa onda i vi ste u tom smislu izabrani na listi Socijalističke partije Srbije, gospodin Mirković, a sada pravi u tom smislu i stav ljudi iz Beograda i uopšte onda vratite mandat Socijalističkoj partiji Srbije. Kao što je on u jednom trenutku tražio nama da mi vratimo mandate koji smo potpisali koaliciju sa Srpskom naprednom strankom u interesu partije jednostavno... Govorimo o mandatima u Skupštini, da sad ne mešamo kongres. Naravno, o mandatima u Skupštini. Tako da, znate, tu ima puno nejasnih izjava i sve ljude treba podsjetiti na ono i šta su radili i šta su pričali, mislim. Tako da u tom smislu gospodinu Mirkoviću želimo sve najbolje, međutim to neće poremetiti ama baš ništa rad Socijalističke partije Srbije, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. Objasnili ste nam sada ukratko istorijat tog slučaja, ali moje pitanje je bilo drugo. On je tamo rekao da se SPS i da time nije zadovoljan utapa u SNS. Kako je vaše mišljenje? Da li vi osjećate to utapanje u SNS? To je glupost najobičnije. To je glupost, to nije uopšte više za razgovor. Nije rekao da je glupost. To su priče, ja ne shvatam kako gospodin ne utiče na donošenje odluka, da se ni za što ne pitaju, samo eto, pomaže i tako dalje. SPS. Dakle, osjetilo se jedno nezadovoljstvo. SPS podržava. Čak je rekao da SNS upada rejting, ne znam, osnovu kog istraživanja, ali nije važno da SPS uraste. Dakle, tu se primećuje neki otpor, a otpor se javlja kada vi vidite da to utapanje možda i nije baš neosnovno. Pa zar vi ne vidite iz toga da mi nismo iste partije i da se svako bori za svoje biračko telo? Mi smo stranka levo od centra, oni su stranka desnice, narodna jedna stranka, tako da mi smo u koaliciji i ideja neka je da se radi što više u pravcu nekog jedinstva i ljudi koji imaju drugačije programe i sve, jer se smatra da je to u interesu Republike Srbije i svake pojedinačne lokalne samouprave, kao i to da jednostavno mi moramo svi da nekad gledamo neki viši interes u odnosu na ono što nam u tom nekom kratkoročnom periodu može doneti benefite i pojedinačno i mislim u svakom drugom smislu. Da li smatrate da je taj predlog da se na izbore 2019. ili 2020. kad god budu bili u Milanovcu ide odvojeno, dakle da dosadašnja koalicija se privremeno, da kažemo, obustavi, ali da se potpiše neka vrsta stand-by stanja pred izbore, da jedno listi budu SNS, na drugo SPS, a da posle u zavisnosti od rezultata dođe do toga da li će ponovo morati da se pravi neka koalicija ili će neko moći to sam da radi. Ne smatrate da je to možda malo s neke strane zbunjujuće za građane? Dakle, šta vi sad hoćete? Da budete zajedno u koaliciji ili da ne budete? Imate predizbornu koaliciju. Da, da. To je kada
idete na istoj listi više stranaka, imate koaliciju koja se pravi posle izbora, mi ćemo posle izbora znati šta ćemo dalje. Ne bih ja nešto preterano unapred govorio o tome. Dakle, nemate problem s tim da budete predizborno odvojeni od SNS-a, a da posle u zavisnosti od rezultata donesete odluku hoćete li ponovo biti u koaliciji ili ćete moći sami da pravite vlast. Dakle, tu ne vidite nikakav problem. Apsolutno. Za bilo koga ko sad razmišlja... Da nam kaže Mirković ponovo da se utapa. Zamislite tek kad bismo otišli na listu. Zajedno. Dobre, zanimljivo pa da je poštenije na početku i na kraju biti i pre i posle zajedno. Pa sad, mi, šta vam izbori daju? Tendencija je takva i svako valjda vidi da je ovo neka strateška saradnja. Da, između SPS-a i SNS-a. Ali smo mi dve različite stranke i jednostavno ćemo ići na različitim listama. Mislim, imamo dobru jednu korektnu saradnju i to je to. Dobro. Da se sada osvrnemo na ono što jeste vaš posao kao neke vrste predstavnika lokalne samouprave. Dakle, vi ste predstavnik Skupštine opštine, vi ste predstavnik svih odbornika, vodite računa o tome da sve te sednice traju kako bi na kraju te odluke bile i eventualno što pre ili što kvalitetnije donete, ali ne radi se samo o tome da bi trebalo da budu donešene što pre, potrebna je tu i neka rasprava. U vašem parlamentu vlada popriličan mir, za razliku od Skupštine opštine koje gledamo u našem regionu. Sednice su vrlo efikasne, kratke i tako dalje. Tumači se to, eto, to je zbog toga što tamo nema naročito jake opozicije ili barem ne velikog broja jakih opozicionih odbornika. Mislite li vi da je to korisno? S jedne strane u redu, donose se odluke na vreme, sve to fino funkcioniše, ali neke ozbiljnije rasprave nema. Rasprava je ponekad lekovita, ako se slažete. Znate kako, ja se ne, mislim, u čemu je tu problem? Vi prisustvujete skupštinama, nije uopšte da nema rasprave, nego nema puno odbornika u opoziciji. Sada će ih imati, mislim, malo više. Međutim, par opozicionih odbornika uvek diskutuje o raznim temama, ali takođe i dobijaju odgovore. Znači, jednostavno, ja se uopšte ne slažem sa time da zbog tog vremena, to jest uslovno rečeno kratkog trajanja skupštine, po 3-4 sata, da to je pokazatelj da nema diskusije. Nego jednostavno su takva je konstalacija odbornika da nema puno opozicionih odbornika i drugo, možda i nema mnogo trenutno tema za razgovor po tim tačkama koje idu. Jel, u Milanovcu je uvek, ja bih rekao, i postojala neka ta svest da odluke kogod da je u opoziciji ili na strani vlasti, da se neke strateški značajne odluke za Gornji Milanovac donose, da se izglasavaju i u većem broju nego što ima odbornika koji podržavaju vlast. Smatrate, dakle, da je parlament, kada su neki viši ciljevi u pitanju, manje više jedinstven? Da. To je retkost. Da. Sad ja o tome mogu da govorim. Pa sada, recimo, za budžet koji je usvojen, 39 odbornika od 40 koji su bili prisutni je glasalo za budžet, tako da i to ide u prilog toj činjenici. Čak i sa onim zaduženjem od 300 miliona dinara posle dužeg vremena, lokalni budžet će biti zadužen na 7 godina kod banaka kreditno da bi se uradile ulice u gradu koje su u vrlo lošem stanju. Dakle, javnost je na to reagovala ovako. Dakle, očigledno se videlo... Mogu da vas prekidam sekundu. Sve što ste rekli. Da bi se uradile ulice koje su u vrlo lošem stanju. Da. Znači, to je jedno osluškivanje građana i jednostavno ja ne vidim šta je tu problem. I nas su nešto tu spominjali. Mi podržavamo to. To je inače i plan bio i SPS-a i svih ovih godina. Jednostavno, to je... Sami ste rekli, koje su u vrlo lošem stanju, sada će biti rekonstruisan. Čuli smo, dakle, da to ipak ne može da se radi kroz normalan, redovan priliv novca u budžet, da mora doći do tog kredita i ono pitanje koje se postavlja, je li moglo to ranije?
opština Gornji Milanovac, apsolutno. Te ulice se nisu pokvarile prekjuče. Pa moglo, ali moglo. Ja sad odgovaram kao gradski funkcioner koji je tu godinu i po dana, mislim, ja. Pitam vas i kao gradskog funkcionera, kao političara i kao građanina koji se vozi tim ulicama. To je onda pitanje i za gospodina Mirkovića i za sve druge. Kažem, mislim, da li je moglo ranije, nije moglo. Eto, jednostavno sada je neka druga garnitura najodgovornija za to i to je neka ideja koju smo mi socijalističke partije podržali, pogotovo što smo i mi ranije o tome govorili i apsolutno mislimo da će to biti dobra stvar. Vraćanje tog kredita neće biti nikakav problem za opštinu Gornji Milanovac i mislim da je to korisno u interesu građana da se srede ulice koje su bile u lošem stanju, kao što ste vi rekli. Ono što je inače kritika na taj kredit jeste i to da, eto, s neke strane možda i nije baš najbolje rešenje da se rade samo ulice u gradu. Dakle, s neke strane ljudi koji žive na selu kažu, pa dobro, sad, ajde, čak i kad uzimamo kredit, pa zašto kredit nije uzet za selo? Ako već možemo da na neki način svake godine iz redovnih priliva popravimo jednu, dve ulice u gradu, tri, pa iduće godine tri. Na selima takođe ima toliko puteva koji bi trebalo da budu rešeni, pa zašto za selo ne uzmemo kredit umesto za grad? Pa, znate kako, godišnje se nekad više, nekad manje u principu radi. Nekad se radilo 30, nekad 25, nekad 20 kilometara puteva, ne može se reći da se 100 miliona dinara se odvaja. Mislim, ne može se reći da se... Predsednik opštinskog odbora vaše stranke kaže da se nije uradilo ništa. Odnosno, daleko manje nego kada je on bio na čelu preduzeća za puteve koje je to radilo. Ja ne znam koliko se tačno radilo, međutim, postojali su neki problemi sa javnim nabavkama koji su prouzrokovali da se nešto kasnije krene, a i to čuli smo i predsednika Kovačevića koji je želeo da jednostavno postigne što bolju cenu, to je da opština iz te priče prođe što kvalitetnije u smislu da što manje novca potroši, da ne troši nepotrebno novac za neke stvari. Kada vi pogledate budžet, mimo ovog zaduženja od 300 miliona dinara, gde vi vidite tu taj razvojni deo? Mi ćemo svakako razgovarati sa nalogodavcem budžeta, to je predsednik opštine. Iskreno, da vam kažem, slični su budžeti. Dobra stvar je što u Milanovcu postoji kontinuitet rada nekog i da kažem, ne treba zaboraviti da su i Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije u koaliciji od 2013. godine. Ja bih rekao da nije malo stvari... Na republičkom nivou. Ne, u Gornjem Milanovcu. Gornje Milanovce. Da ne zbunimo gledalce, postojala ona godinu dana pauze. Bilo je godinu dana pauze u Gornjem Milanovcu. Međutim, znači, u Gornjem Milanovcu sa tom pauzom od godinu dana smo, znači, na vlasti sa SNS-om i ne mogu da kažem da je malo, niko ne može da kaže da je malo urađeno u tom periodu. I mislim i predsednik opštine Kovačević, kada je došao na tu funkciju, nastavio je mnoge stvari koje su implementirane i za vreme Dražimira Marušića, koje je nastavio i gospodin Mirković posle da sprovodi, tako da, mislim, postoji taj neki kontinuitet i vezano za budžete, tako da to je neka prednost koja Milanovcu jednostavno donosi taj neki status uređenog, mirnog grada koji dobro funkcioniše. I privreda, naravno, koja se to održava. Naravno, privreda je zaista osnovni neki... Privreda je stvarno žila kucavica nekog tog, neke te dobre situacije u Milanovcu, pogotovo kada gledamo i druge neke. Trebamo biti realni, trebamo biti zahvalni za ono što imamo, tako da, mislim, ne treba stalno biti nešto nezadovoljan. Da, u pravu ste. Ali, s jedne strane, moramo čak i u takvim situacijama koje se mogu okarakterisati kao povoljne, pronalaziti ono što ne štima, jer to je jedini preduslov da takva situacija uvek može bolje i mora bolje, naravno, naravno. Mora se stalno biti na prstima. Naravno, naravno. Vi to dobro znate i u politici. Sad, šta je za jednog mladog političara
kada u ovakvim danima, oni su u Srbiji turbulentni već decenijama i ovo jeste jedan poligon za učenje politike. Sad, kakvo je, to je drugo pitanje. Ali vi kao mlad političar, koliko sam ja primetio, posećujete izvesne kongrese, seminare, pokušavate da steknete neko drugo znanje koje nije samo usko vezano za rad lokalne samouprave i da se na neki način s te strane politički usavršavate. Dakle, ne zaobilazite tu vrstu. Da li je to vaš lični, da li je to lična odluka ili je to neka edukacija koju vi morate da prođete i da vam partija kaže moraš da ideš na ovu edukaciju, na ovaj kongres, na ovaj sastanak i tako dalje? Ne, mislim, jednostavno trudimo se i svi u timu i sve generalno da što više benefita koristimo, znači stvari koje nam se pružaju. U tom smislu treba i lokalna samouprava da prati šta se dešava globalno i da pratimo te neke tendencije, jer znate, i kada bude došlo do pristupanja Evropskoj uniji, uopšte, mislim, kada se bude otvaralo poglavlje vezano i za lokalne samouprave, i uopšte se tvrdi da je jednostavno lokalna samouprava je to neko jezgro iz koje će se crpeti sve ostale stvari, inputi koji budu išli iz tog pravca. Dakle, od nagore, ne suprotno. Naravno, jednostavno, pričali smo malo pre o medijima, digitalizaciji i tako sve, tako da, recimo, imate razne konferencije gde dođe i komesar za predsednik odbora za inovacije i tehnologiju Evropske unije, gospodin Kern, koji govori o četvrtoj industrijskoj revoluciji koja dolazi, da kažem, ili bolje da već kažem, je tu. Na dolazi, razumete, kao što je sredinom 17. veka simbol tog nekog prelaska sa ručne proizvodnje na industrijsku, simbol bila parna mašina, tako će danas biti automatizacija, to jest robotika, i to ona dolazi. Jednostavno, ko ne bude to pratio, neće biti konkurentan ni na političkom tržištu, ni na tržištu industrijskom, lokalna samouprava. Upoznati ste prilično sa tim gde je naša druga stvar, ali recimo vidite, i tu Milanovac već prati neke trendove. Na konferenciji prestižnog lista Ekonomist u organizaciji Color Media Communicationsa i Vlade Republike Srbije, mi, na primjer, gde se pojavljaju ljudi iz eminentnih kompanija, predstavnici diplomatskog kora, ministri i sve to, predstavnik jedne inovativne firme, Digital Works, ja mislim da se zove, pohvali kompaniju Metalac pred svim tim ljudima, kompaniju Metalac iz Gornjeg Milanovca. I kaže da ona već provodi neke segmente digitalizacije. Tako i mi sada, mi u saradnji sa UNDP-om, ćemo uskoro imati sastanak početkom januara, gde su oni izrazili isto želju da nam tu dosta pomognu, da napravimo jedan projekat neke sveobuhvatne digitalizacije i skupštine i opštinskog veća, na primjer, šta donosi ta digitalizacija, uštedu, transparentnost i ostale neke stvari. Evo, jutro smo, na primjer, imali opštinsko veće, u petak će biti skupština i to vam je ovoliko papira. Razumete, i sad to se svima šalje, i cilj je da se takve stvari prevaziđu. Mi smo nešto hteli prošle godine, ali nismo hteli to selektivno da radimo, da sad, ne znam, samo tablete delimo odbornicima, neki su izrazili želju to da koriste, neki ne, ovako ćemo ići na neku sveobuhvatnu i opremanje sa tim elektronskim jedinicama, opremanje skupštinske sale, tako da ćemo se baviti tim stvari. Pomenuli ste veće,
Ovo je poslednje pitanje koje ćemo postaviti. Jutros promjena statuta opštine Gornji Milanovac će biti vjerojatno na dnevnom redu Skupštine. Bila je jutros na veću. O čemu se zapravo radi? Ste upoznati sa tim? Pa naravno, ja sam bio predsjednik komisije vezano za promjenu statuta. Pa kada je donešen novi zakon o lokalnoj samoupravi, bilo je potrebno uskladiti statute lokalnih samouprava sa tim zakonom i nije ništa bilo nešto komplikovano, jasno je kakve su tu neke promjene izvršene u smislu učestvovanja javnosti prilikom izrade budžeta, prilikom planiranja nekih investicija. Mi smo čuli više puta i od predsjednika opštine da su pristizale neke predlozi i ideje, da su oni to i usvajali, tako da sve te neke promjene. Dosta se i svodilo na tu neku komunikaciju i sa građanima, tako da sve u svemu ide se ka tome da se što transparentnije funkcioniš. Što neposrednije odlučuje. Da, što neposrednije. Jer imali smo nekada problem u toj nekoj komunikaciji postoji kada, razumete, kada posle izbora, recimo, se smanji komunikacija sa građanima, ali nema razloga to da se dešava, što postoji neposrednija komunikacija, svima će biti bolje. Gospodine Nikoliću, hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Nadam se da će naši sugrađani koji ovo gledaju imati priliku i da u praksi primete i osete da ta komunikacija jeste bolja i da će moći na sve. Što se tiče Skupštine i uopšte kancelarije predsjednika Skupštine, ja sam to i više puta rekao, apsolutno su svima vrata otvorena i generalno postoji komunikacija sa građanima, koliko god da smo po nekim stvarima u pitanju da im pomognemo, da ih uputimo, da im objasnimo kako neke stvari mogu da se reše i tako dalje, uvek ćemo biti tu i mislim to ljudi i znaju. Gospodine Nikoliću, još jednom hvala vam puno na gostovanju. Pokrili smo širok spektar tema, nadam se da smo većinu njih zaokružili. Hvala vam. Ostaje još jedna sednica Skupštine opštine, tamo ćemo se vidjeti, ali ako se ne vidimo, želim vam sreću Novu godinu. Također, sreća Nova godina i vama i svim gledaocima, sve najbolje. Gospodin Lazar Nikolić, predsjednik Skupštine opštine Gornji Milanovac, u naravno ime onog dela koalicionog sporazuma koji je pokrivala Socijalistička partija Srbije, bio je moj i vaš gost u večerašnjem osvjetljavanju. Vi dalje budite uz program regionalne televizije Telemark, pratite redovno posebno naše informativne emisije u 17.20 i 22, a mi se ponovo čujemo u subotu u Milanovačkoj hronici. Doviđenja.